Dokazali smo posle Poljske da smo zaboravili taj meč i stvarno smo danas ušli fantastično u meč, dobili taj prvi set koji nam je bio veoma, veoma značajan da podignemo naše samopouzdanje koje je palo tom utakmicom i tim porazom protiv Poljske. Nadam se da ćemo nastaviti da igramo ovako iz razloga što ova utakmica danas nam je bila neki vodič ka daljim uspesima i nadam se da ćemo sledeću utakmicu protiv Australije isto tako uspeti da odigramo na visokom nivou. Imali smo i danas neke padove, međutim uspeli smo i u odbrani i u bloku i u napadu smo igrali fantastično kao na prijemu, stvarno jedna odlična utakmica i nadam se da ćemo ovako nastaviti. Svako da tako izgleda da smo probili led, bolje izgledamo, dobro, bili smo stvarno danas kolektiv jedan odličan i nadam se da ćemo tako nastaviti. Iz razloga što nije svako lako igrati svaki drugi dan utakmice, veoma je težak turnir i tek sad kreće ono najbitnije.